Na Badnje jutro crkvena opština i sveštenstvo hrama Sveti Đorđe organizovali su odlazak po Badnjak. Obredu sečenja hrastovog drveta na Milutinovačkom brdu prisustvovao je veliki broj vernika. Bio je to početak duhovnog slavlja uoči Božića, najradosnijeg hrišćanskog praznika. Može. Lep ambijent, zaista prelep. Mislim, kad je Božić, Božić je još lepši kad pada sneg i kad je sve belo kod nas. Neka bude svim gledalcima televizije Kladovo sreći praznici i celo našoj Srbiji da bude srećan i Bogom blagoslovljen praznici Božić, Nova godina i svi oni praznici koji nas čekaju u januaru, da su živi i zdravi na mnoga leta. Amin. Organizovani odlazak po Badnjak u našem gradu ima dugu tradiciju i smatra se privilegijom Kladovljana. Tu radost, sveštenstvo, vernici i meštani doživjeli su uz podršku lokalne samouprave. Mi dalje želimo da očuvamo kladovsku tradiciju i lokalna samouprava i predstavnici lokalne samouprave treba da budu tu u svoju crkvu, u svoj narod, u svoje građane, tako da bi ja iskoristio priliku da svim mojim sugrađanima čestitam Badnje jutro i božićne praznike. Ovo je sve pravoslavni praznik, porodični praznik, da im poželim u ovoj godini puno zdravlja, puno sreće, radosti i da im ova godina bude još lepša i beričetnija. Uz zvuke automobilskih sirena, motorizowana kolona na putu do hrama Sveti Đorđe zaustavila se pored zgrade opštinske uprave, gde je Badnjak preuzeo dr. Dragan Budujkić, predsednik opštine Kladovo sa saradnicima. Nakon toga put je nastavljen do porte Svetinje, oko koje se meštani okupljaju više od dve kipo, gde je Badnjak prislonjen uz poljni zid na ulasku u hram. Nalaganje Badnjaka je u 18 sati, dok će božićna liturgija početi tačno u ponoć.